dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas primamo punjene paprike na baki način. Ostanite da vidite kako to baka sprema. Dragi moji, dobar vam dan. Nalazite se u kuhinji, Bakinoj kuhinji. I još nisam ni progovorila, već sam se smucala. I danas ćemo napraviti punjene paprike. E sad, punjene paprike su bile, ali ovo je na malo drugačiji način. Ovo će naprosto biti punjene paprike onako kako je moja majka spremala. Eto, ja isto vrlo rado spremam tako paprike, pa evo željela sam baš da vam pokažem kako to izgleda i vidjet ćete vrlo interesantno, pa vi probajte, možda vam se i dopadne. Nešto sam ispustila, a to je naše zrno. Znači, brašno, naš sponzor. Evo ga. Naš sponzor, naše zrno, brašno odabrano visoko kvalitetni sorti pšenice, lako obradivo, snežno-bijele boje, zatim, da vidimo šta je kaže, dobro narasta, da. I prave se kore, pite, fina peciva, krofne, mekike i tako dalje. Eto, pravili smo toga, sad ćemo opet nešto da pravimo, da vidimo šta nam je potrebno za ove naše punjene paprike. Pola kilograma mesa, jedna dobra glavica luka, jedan do dva paradajza, jedna šolja pirinča, zatim malo začina, aleve paprike, zatim oko kilogram paprika za punjenje, jedno četiri čena belog luka, i potrebno mi je malo bibera. Možda sam nešto ispustila, ali nadam se da nisam, da je to sve. Vidit ću sad kad krenem da radim. E, da vidimo šta ćemo sad najprije uraditi. Ja sad moram staviti rukavicu, pošto to moram da radim rukom. Nadam se da i vi tako radite. Znači, imamo pola kilograma mesa. E, a sad, sad ćemo ispržiti jednu dobru glavicu, dundušu jednu, luka. Evo, ja sam tu ispržila i znači dodajemo taj luk. Zatim, evo, možemo odmah dodati i ovu šolicu pirinča. Znači, pirinač morate dobro, dobro oprati. E, onda idemo, ovo ćemo iseckati, eto to nisam. Znači, iseckat ćemo beli luk. Tražila sam svuda i kod ovih Kineza onu presicu za beli luk. Ali ima sve ona četvrtasta, nema ona malo okrugla kako sam ja imala. Imala sam divnu presu staru, opet neku naslednu od moje majke, i ona mi je pukla. Pa sam posle našla i kupila jedan u kompletu, isto nešto slično. E, tu je polomio moj unuk. On je nešto eksperimentisao, da tako kažem, i slomio je. Sad ja svu tražim tu presicu i ne mogu da nađem onako kako meni odgovara. Dejka mi kupio neku četvrtastu, tako veliku, ma ne, to ne može. Ne može biti velika površina, mora biti sasvim mala okrugla. Malo okrugla, e, ta dobro drobi. Ovako sad ja seckam, ono malo je krupno, ali dobro. E, da vidimo šta sad ide. Znači, šta nismo stavili? Nismo stavili začina. Jednu kašiku začina. Zatim, malo aleve paprike. I bibera. Au, sad biber moram da se odmaknem. Da, ne pržimo meso. Ne pržimo meso. I sad ćemo normalno da to fino napunimo.
nećemo do kraja. Evo, napunili smo. Evo, znači, sipat ćemo vodu i stavit ćemo našu papriku da se kuva. Evo, paprika nam se skuvala i sad ćemo ju uobičajno da je zapržimo. Znači, evo, zaprška. Sad će da bude. Dragi moji, evo naš današnji recept punjena paprika na onaj drugi način je evo završena. Evo je u tanjiru servirana, pa probajte i ovaj način pravljenja paprike. Nadam se da će vam se dopasti. Ja, na primjer, ovaj način više volim nego kad se onako prži, prži mjesto. Ja, ovo mi je ovako lepo, kompaktno, kad se seče pa fino ne može da padne. Zaista, zaista je mnogo bolje. Vidjet ćete, probajte i dodajte i sve ove začine koje sam dodala i vidjet ćete. Izvanredno, zaista izvanredno. Da vidimo ko nam je zadnji put bio među prvima u okviru naše nagradne igre. Ko bude prvi, bude pročitan u bakanom programu. Bila je Tatjana, mala Tatjana. Da li je mala, da li je velika, da li je srednja, ne znam koliko ima godina, nešto ne pamtim kad mi je zadnji put rekla svoje podatke. Nije bitno, ona je već prilično dugo sa nama, druži se, ali osjećam ovako u srcu da je ona jako mlada. Tatjana, eto, zašla si mi pod kožu i u bakino srce, ja te puno volim i ljubim i ostani dalje sa nama. Božena Đukić, Božena je isto tako zapažena, zaista, ja sam je zapazila i da je poprilično aktivna na bakinom kanalu. Božena, puno te ljubim, pozdravljam i hvala ti što se družiš sa svima nama. Nadam se da ćeš biti i ove subote na žurci koju smo organizovali. To ćete zapravo vi gledati već da ovaj video već tamo kasnije. Znači, ljubite baka, eto, hvala ti srce moje. Snežana Tudusijević, Sneška, ti si zaista divna, meni je drago što si deo ovog našeg lanca i što se družiš sa nama, piši nam i dalje, odlično su ti komentari i hvala ti do neba. Zatim tu je Milica, naša Milica, devojčica, imaš lepo ime, tako se zvala moja majka Milica. U Milice druge trepavice. Milica ima jedan divan kanal, o njoj smo već pričali. Znači, posjetite taj njen kanal, obiđite, ostavite i tamo komentare da vidite. Ona je odlična kurica, iako je jako mlada. Ona je jedan pravi stručnjak za internet. Ako nekom nešto zatreba, pa eto, neka se obrati. Meni tako nešto, ja onda Milice, čujemo se i onda ona meni to objasni sve ovako detalje. Fina je. Fina jedna mlada gospođica, gospođa. Eto, ljubite baka. I tu je i Branislava. Branislava i nju smo ubacili. Branislava je često i vrlo često, skoro svaki dan na bakinom kanalu, piše opštene komentare, vrlo lepe, sa divnim pohvalama. Branislava, hvala ti puno, zapazila sam zaista da si jako aktivna. Eto, ja sam te ubacila, iako nisi među ovim bila, ali evo, ja sam te naknadno tebe ubacila, jer znam da si zaista to zaslužila. Ljubite baka odavde do neba i do zaista. Eto, to su bili pozdravi za danas, a sad nešto o receptu. Eto, recept je taj što jeste, vidjeli ste kako se pravi, pa ako se dopadne, vi zna se, kliknite, prati me, meni je najvažnije da pratite baku i tako ćete biti aktivni i tako ćete moći da pišete na bakinom kanalu i da zaista se družite sa nama i znaćete odmah sutra koji recept izlazi. A svi vi ostali lajkujte, šerujte, posjetite baku na
Facebooku, pa i tamo da se družimo i pišite mi na Bakinom kanalu i dalje, da se i dalje družimo. Eto, do sutra nekog novog recepta, nekog novog druženja. Baka vas ljubi odavde do Zvezde i do Pope i hvala vam, budite mi srećni, zdravi, veseli i delite vaše osmijehe. Eto, to je to za danas. Svako dobro, dragi moji. Vidimo šta smo danas spremili. Ja je obožavam. Ali zaista. A vidite kako. Ona nije nako... Nemate, ne možete se plašiti da će vam pasti sa viška. Što ja ovo volim. Još ovako pire. Odlična je. Odlična.